U sklopu redovnih aktivnosti Ugovorne okružne privredne komore Pirot danas je u poseti generalni konzul iz Niša sa svojim saradnicima, tu je ekonomski savjetnik Bugarske ambasade u Beogradu. Veoma smo zadovoljni, mi smo prezentirali njima šta može slobodna zona, primio ih i gradonačelnik, primio ih i načelnica okruga, sada su u toku razgovori sa privrednicima koji su iz Bugarske koriste slobodnu zonu. Za nas je to zadovoljstvo da možemo da na neki način se sa konzulom dogovaramo o povećanju naših aktivnosti. Dogovorili smo da na jesen uradimo jedan biznis forum sa bugarskim privrednicima, odakle bi došli iz Bugarske i naši ovde i napravili mali biznis forum. Razgovarali smo o mogućnosti dalje saradnje, eto, zadovoljni smo. To su redovne aktivnosti Ugovorne okružne privredne komore Pirot.